Ej, alo bre, alo, debeli. Alo, zlato! Stavite svima. Ja nemam plus, ja neću s njima, dobar dan. Reci nam, malo ste pokisli, da li će to da vam pokvari raspoloženje, da ste spremni za ludu žuru? Naravno da neće. Samo sam ja da se osušim i raspoloženje na mesto. Niste očekivali ovako vam vreme u maju? Da, dobro, nažalost, ne. Maj je mesec proslava, tako da je kiče. Ne, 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 sanjam ženu s Mališanom. To će već znači biti... Pa može da se desi. Kako se bude već odgledati. Pazi, to je stvar momenta i stvar raspoloženja. Šta oni želi vidjeti se? S kim su povedi nam što rade? Pa vidiš kod ovo se zajedno. Sve ti je jasno. Ja moram ti gledati kada ću ja smo tandem što obrata. Ne ljubav, ja. Što se tiče broda, da. Hoće li kada će da pere? Ja bih voljela da znam, ali stvarno ne znam. Pa ne, zašto da ne uči ljubav, mama? Ne znam ni da igram, ali volim. Pevam, igram, sve radim, ali ne znam. Pa dobro, sve može se nauči. Pa sve može se nauči, svi bi pevali. Pa dobro, bar da igram. Ljubav, kada će da izbacim ja reći. Pokvario sam za sebe, ako pokvarim tebi, onda nema smisla, mora ti kupim novo. Znaš nešto da radiš, da pokrivaš? Naravno. I ti si naš majster? Pa ja volim to, a volim to da se djetinjstvo prodao selu. Generalno, da se znaju svi da ja volim da ode van grada u selo, na vikendicu i tako dalje, tamo uvek ima nešto se radi. Od sekira do kosilice, do šrap cigera i bušilice. Jel ulažete u nekretnine? Da. Da bi se oslobodio. Čekaj, Uroš nije sam, on je s nama. Pa dobro, ali da bi prišao neko je.
A to? Šta nisi morao da se napijem? Pa malo alkohola, neću ti škoditi. Nemam ja te probleme. Ali bit ću vesel, sigurno i popit ću večeras. Pa, mislim, pa dobro. Marko je, da. Večeras imamo pa, ovaj nije povoda da popijemo, tako da. Hvala. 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 Čekaj, češke. Pa nije može, vidite. Da, da, da. Onda bi se sve, to je. Ne, mislim, mi snijemo to je može. Hvala puno, ne može ovdje sad. Što pe ta cima? Možete malo da zastaneš prvo. Ćao. Pa će Luka da... Ilice, šta ćeš otpevati mladenci? Šta god požele. Sigurno neku veselu pesmu. Otpevat ću sve ljuba. Eto, može to. Koja pesma ti voliš od Đanija da slušaš? Pa volim sve pesme. Zaista Đanija, sve pesme su hitovi, tako da stvarno svaku pesmu obožavam, ali eto mogu da izvim, nema me, to mi je jedno od omiljenih. Ko će večeras više popiti, ti ili Luka? Nijedno i drugo, čisto sumljam jer nijedno ni drugo ne pijemo, ali sigurno ćemo malo nazdraviti. Aj, lako, kako potrgam za dobar probac? Pa, iskreno, što se mene tiče nije, jer ja sam ovako samo po sebi luda i pozitivna, tako da mislim da mi neće biti potreban. Koji su vaši plameni za leto, neki odmor? Putovanje? Pa što se mene tiče još uvijek ne znam ništa, u Songu ne znam ništa još uvijek jer ja ću raditi celo leto, ali sigurno ćemo ugraviti nešto spontano. Tako je, u nekom trenutku, barem malo da odmorimo. Šta ste pokonili mladencima? Pa mladencima cover, to zna se. Mislim da je to najbolji poklon. Da, moram da ti pitam, večeras ćeš zapravati deca, naravno da ćemo se potruditi da im ulepšamo veselje. Malo smo kupnio tužne, koleginica nam je, eto, znate, celu situaciju.
ne znam ja šta bih sad rekla. Dobro, želim sad ide dalje. Pa dobro. Zato kako se najbolje lečimo mamurluk? Kako? Mamurluk, kako se najbolje lečimo? Jao, da ti iskreno kažem, svi ljudi misle da ja kad pijem sutradan mogu da funkcionišem i to se čini svakome. Ali, ja takve probleme imam. Ali evo sad, možda je novost, možda i nije, nije bitno, nije ni važno. Za 40 godina kako pevam, nikada u životu kap alkohola nisam popila. Jednostavno odvajam to, ali ovako kad dođem privatno, znači nema šanse, pa jedino stvarno sam mrtva bolesna, pa i tad bi bogam ja i kao, znači onaj da popijem jednu rakicu, da me prođe kao grlo. Čemu ti pegaš ujutru? Je to infuzije, neko ceđeno voće, kako se lečiš? Pa umiranje, kukanje, stavljanje nekih peškira na glavu, joj majko moja, nikada više, kao za sve što kažemo. I eto ti teško žasno terati. A si pila surutku nekad? Kako? Surutku da se odrezi. Pa nisam vidi, dobro si mi ideju dala, kažu da je to dobro, ali nekako neplanirano ja to se napijem. Neplanirano. A kad krenem... Šta ćeš večeras? Pa, pazi, ja sam zdrava žena, volim da popijem, da pojedem, da se smijem, da se veselim, volim da volim, tako da to sve spada u red službe, što bi se rekao. Pa to rekao ste, pa što sam sa decom, da bi smo i ovome, je li to njegova nova devojka? Pa devojka mu je, ali ove, evo, kao što i svi sam znate. Mislim, on jednostavno nešto ne voli, neće, nemam pojma, ne zato što je, ne daj Bože, uobražen ili nešto, već eto, jednostavno deca, neće. Tako da, devojčica... Kako pa kada ćeš ti da ženiš cijel? Ona meni je, znači istog momenta sutra bih napravila svom pa, sinu svom. Opet ću treba dođemo. Ja sam sad kad smo dolazili, ja sam rekla, sine, spremajte se do godine da dođemo. Bar do godine, mislim, ono, ako ne. A ja, što se mene tiče, ja bih volela, evo, sutra da se ponovo ode, vratimo i da moj sin, pošto stvarno mnogo dobra devojka, mislim, rak je u horoskopu kao ja, pa šta reći? Kad sam pitala Jovana, kad su tek počeli da se zabavljaju, izvinite, ja sve na ovu stranu, ali tu je se. Kad sam ga pitala šta u horoskopu, da vam kaže, a on je napravio neku kiselu facu i ovako je, pa kao ti je. Rekao vam da je i dobro i nije dobro. Tako da... Znamo to, čekamo Seko Aleksić, prošle godine su bile razne scene, boljeći usta. Ne znam da li je Seka došla. Nije, verovatno da će doći. Pa gledaj, ja moju Seku volim ceo život. Ja volim sve svoje kolege. A pogotovo tako neke vatrene žene koje liče pomalo na mene, iz neke moje mladosti. Tako da, šta ima lepše kada dođete i veselite se. Mislim, nisu se i grlile i ljubile, mislim, ljubile. Onako, po vašem kako vi ono spajate, ali sve se zna. Samo da bude veselo. Samo veselo. Otkada molite, ko je tajna koga kolega izgleda? Znači ti si isto s godinama, nikad se promene nema. Muka, maco, muka, muka, samo čišćenje i prag i muka da ti kažem. Znači od loših života se isto veselo. Gledaj, neko će pomisliti, vidi, iz ovog mog osmeha izlazi toliko i tuge, toliko i... Ja sam najtužnija žena i za mene se krije nešto, zato što sam emotivna žena. I onda ovaj moj osmeh, znaš, on blokira sve ovo i misle ljudi, joj Bože, kako si ti pozitivna, a u stvari ja plačem i kukam i eto ti odgovora od muke neke, majke mi, nije to da ne misle ljudi, vidi sad ovo, smo se obukli, čekam da dođem kući, obučem prema svoju pižamu, vidi, bole me noge, to ovo je muka, a dobro, pa ne. Svaka ti čast. Jedino vidi. Ja znam da bi bilo na svim naslovnim stranama, mada ja to i ne tražim, sami to znate. Sada sam došla u nekoj pižami i mislim da bi to bilo... Da. Ma ko je lep, on je lep u pižami. Šalim se, naravno. Šalim se. Hvala.